da se ona osjeća loše. Mani, znači, to je to. Marko, kao šta sam ona ima manipulacija. Ja sam onda ona dođe posle i kaže da sam ja u pravu. Peckanje. Ono, objasni mi to. Od majke si odvojio, nije te sramota. Kaže, posle Ivana, bila si u pravu, Ivana, što mi je rekao. Ivana, ti si osudila Lunino ponašanje u zadrugama. Sve, ja ću te prokunem. Apsolutno, naravno, to što je ona, kao, ja mogu da pričam, pričaj što ćeš, jedan problem, mislim. Ali si bila prijatelj Gagiju, to nema veze s tim. Nosiš krst. Bila si prijatelj Gagiju. Mrziš tuđe majke. Ja mislim da to nema veze što si ti osudila, ti si osuđivala Lunu i pre nego što je ušla pa i rekla si da ne podržavaš to ponašanje. Ja osuđujem Lunino ponašanje, a ne to što ona, ne znam, bila sa oženim čovekom, ona meni... Ja se sećam, rekla si...